informaciju da se Dalila nabacuje Anđelu Rankoviću? Pa pričao sam kod drveta, to je par... Da, nešto sam ja uočio ovdje predamnom, a i rekao je par ljudi, spomenuo je i Zola da je vidio u par navrata kroz priču sa Markom, čak je Marko tu prokomentirao pred njom. Pa ja sam rekao svoje mišljenje kod drveta iza kojeg stojim. Smatram da baš sam rekao drvetu, direktno mogu reći pred tobom, ne samo za Anđela, nego ima ovdje par momaka s kojima bi ona stupila u odnos. Sad ona više gleda onako naš i čak to spoljašnje izbija iz nje, ne može se ona suzdržati, ne može se ona obuzdat, ko što se nije mogla obuzdat sa mnom. I ona tu uđe, naš, nabaci se za flerta. Jesi to primetio na podeli budžeta Anđelove poslednje? Ovaj, za utorak, za žurku. Ne. Aha, čuo sam i za žurku. Kad je ona bila u pušioni, kad je on prišao, pa ona posle odgovorila. Da, da, naravno. Sad sam vidio po tvojoj faci da se promenio facu. Ne, nisam uopće, ja sam ležao tamo. Ali sam slušao, čuo sam. Vjeruj mi da ne menjam face, samo bi mi bilo još lakše u tom nekom smislu da, mislim... Ne mogu reći da zadnjih par dana stvarno nije korektno prema meni, ne stvara mi nikakav problem. Mislim da neke stvari između nas su izašle na površinu. Što se tiče i tog njenog emotivnog stanja, ne volim samo da se naglašavaju neke stvari. Ali bi mi bilo drago da onako Dalila bude, kao što je govorila za mene, ja hoću da radim ono što želim, da bude takva. I volio bi kada bi neki od muškaraca, kao što sam rekao kod drveta, čak i u priči tada sa tim ljudima sam rekao da bi volio da je Anđelo naš onako da su dečko, kad bi to htio da malo da u tom odnosu se, da se vide neke stvari. Ali Dalila nema problem, vjerujem mi da ovdje završi s još nekim od momaka, ima ih više. Samo da neko da, adekvatan feedback. Anđelo je, mislim da nije tu, nažalost, zainteresiran. Ko što i sam rekao, ja evo ne krijem, ko što sam rekao i kod drveta i kad je bila ta priča tu pred Anđelom, rekao sam, joj, jako bi volio da malo pogura što da se vidi kako Dalila, ko prvi put kad sam ja završio sa Majom odnos, kad je Dejan dao malo gasa, dao neki feedback u kojem je to smjeru otišlo. Tako da, Dalila naš onako gleda, šta je se sve, prva stvar, Milane, najbitnija, dugi niz godina ta djevojka nije bila sama. I ona ne zna kako je biti sam. I to nju muči. Malo gleda naš kako će to sve ispast, kako će se na to sve gledat, ali ona bi najrađe ono što je u njoj i što je njena suština, ona bi se sad i prepustila u neki drugi odnos i vrlo lako sa par, ovdje ima par, ne jedan, nego par muškaraca s kojima bi ona završila. Ja, nikad me nije varalo. Moje to šesto čulo i taj moj osjećaj kao što me nije ni prvi put kod nje. Tako da, par ljudi mi je to reklo. Evo mogu reći iskreno, sve je snimljeno. I Zola mi je rekao par puta da je to primijetio. Mislim da si ti, Anđelo, sam primijetio, ako budemo realni, da ti se par puta onako nabacila. U nekom smislu primijetio je Marko Đedović, primijetili su... Već ja sad. Primijetili su mnogi ljudi. Voleo bi ti. Evo, čućemo i Dalilu. Da, Milane. Kažem ti, bilo bi meni draže, mislim, ja ne mogu da biram da li će ta žena... Bilo bi drago kad bi ona ušla u vezu s Anđelom. Da li će ta žena biti sama ili neće, ja ne mogu odlučivati. Ali bilo bi mi drago da je onako iskrena i spontana i onako kako ona naš... Znam ja kako ona šljaka muškarce, ko što je mene šljakala na samom početku. Da li tu pušili pred vratima pa mi dođe za Dejana i Čapričku u nekoj priči ili kod bazena. Znam ja kako ona baci Žišku i sad je ona pobaca, naš, baci ona udicu na više strana. Ko što si to spomenuo za Osmakčića i šta je bio taj razgovor na garnituri, baci ona i tu Žišku. Razumiješ, sad nije ni žvalo žvalavi, niti je protivnik ovog, niti onog, niti je ligav, niti je seljačina, niti je ovakav, niti je onakav. Nego sam čatka je bila priča za Anđelu, njih dvoje se gledaju i smeju nešto. Podržavaju se vratno u toj priči. Da, i onda ljudi dobacu, tako kažu mi, eto, rekla je Anđela, primete ljudi, naš, baci ona, voli ona bacit, tako, udicu, jel to je Dalila? E to je Dalila ona za koju sam se ja u nekim stvarima naši borio. Ma nisam, ja sam transparentan, Milane. Ja kad dignem sidro, ja sam za nju mozaik složio i kad se zadnja kockica zaključala, vrata su zatvorena. Ali ja sam transparentan, idem. Da li ću popit, završit sa Sanjom ili nekom djevojkom koja se meni sviđa, dopada? Da li ću ući u neki drugi odnos? Da li ovo, da li ono? Sve ću raditi transparentno. Ona opet malo prikriveno, skriveno. Okej, malo i kalkulira sa ženske strane i treba. Neka, sa mnom nije kalkulirala ni kad je bila udata u braku. Ne, barem dugi period. Tako da bi volio da bude onako iskren i da se vide neke stvari, jer vide ih i ljudi sa strane. A nažalost sam to naglasio i kod drveta i s tim ljudima kroz priču.
nemoj mi se ustati i reći patetika, suza, ljubav, voliš Filipa, ovo ono. Jer znam ja jako dobro definiciju ljubavi, ostavljene žene, žene koja je povrijeđena, nekih stvari, ovo ono. A mislim da je suviše bilo što da kažem. Dalila, više. Hajde čujemo tebe na ovu temu. Jesi čula ti za to? Za šta? Da se nabacuješ Anđelu. A dobro, ja stvarno neću... Da on to misli. Ko? Filip, ide čuo. Na internet. Izvini, još samo ću te ovo sad prekinuti. I znaš kako ti ona radi? Ko, baš sam pričao sa ljudima, imali smo priliku tu sad, da li su bile reklame, negdje smo sjedili. Onda ti ona kaže, ko što je prije govorila, ah, mnogi se ovdje ne usude, što šta, vani se usude, mnogi bi ovdje sebi naš, ovo ono. I uvijek nekako naš, tako radi, tako ona šljaka, ja sam ju provalio, imao sam posla s toliko žena, točno znam koja, kako ti picira, kako, koja kako radi. Ona ti priča u trećem nekom licu da ti čuješ, a, ni, ko što je meni govorila, kukavica, nisam hrabar, izašao bi ovo ono, dok ti naš. I sad ako se neko tu nalovi, ali ja bih volio da, se, da, da ona se oproba u nekom trećem odnosu i da to zbilja valja. Sad, da li bi to bio Anđelo, karikiram sad, Bebica, Fran, Mateja, Sandi, nebitno ko. Ali da djevojka radi ono što zaista želi i što, što kakva je zaista, a ne gluma, samo ovo. Gluma i šlageri. Dalila radi ono što želi i Dalila će uvijek raditi ono što želi, jer da nisam radila ono što, što sam željela da radim, vjerovatno se ne bi pričalo kao što se priča i dan danas o tim mojim djelima. Možda ili se radilo da bi se pričalo i to postoji moguće opcija. Ne znam ko se prodao za 2000 dinara, da se nije prodao za nešto drugo. Tako da ovaj... Se, kome sam se prodao? Ja znam da bi mnogi voljeli ovdje, krenuši od gospodina ovo, koji se prodaje izbora, za male pare, ovaj, ne, od Milane, njega... Milane, samo da, da kažem, ja i Sanja smo 2000 dinara dobili za ples. Mogu ja da završim, da ne bih opet završila ovdje kao ispljuvana iz polivera i tako dalje, jer... Tvoja nemoć mnogo priča o tebi, tako da molim te, izostavi. To ti više ne mogu da. Ja tebe ne diram, okay. Nemoj da me diraš, batali mene, s kim Milane, se ja muvam. Milane, ja nju diram. A da li ovo što ja kaže poljevanje i to, to je svano. Šta ja radim? To te više ne mogu gura. Je isključivo moja stvar. Tu te više ne moš mene iznervirati, kako li bilo što drugo. I sve ostalo. I nema potrebe da ti, kao neko ko je, kako kažeš, zaključan tamo negdje, da se baviš tumačenjima mojim, šta ja radim, kako radim, da li bacam žiške, da ti pričaš kako to izgleda kada ja bacam žiške, zaista nema potrebe. Ja sa Anđelom imam komunikaciju koja je sasvim normalna i sprdnja. Šalimo se. Isto tako sa ostalim ovdje muškarcima s kojima sam ja na neki način, da kažem, i bliska i ovo i ono. I između mene i njega... Što si smije sad, Anđela? Pa smije se zato što će on isto imati posle mene ovdje, želio je da se javi za komentar, tako da ovaj vjerovatno i priča nešto za stolom, tako da... Kako da nema s Anđelom? Ma Anđelo, ja uopšte ni ne slušam šta priča. Dobro, nije lepo da smiješ dok ona priča priču. Pa neka se smije, što ima pravo da se smije, neka se smije. Ože, gađo je pa pričava dva sata. Ja znam koliko puta je meni ovaj, dok sam bila u toj nekoj tamo, da kažem, vezi, ako se može više nazvati to vezom, koliko je meni bilo prebačeno puta i za Anđela i za još tu ovaj, neke ljude, tako da naravno da je Anđelo sad adekvatno rješenje da može da se sva svoja govna koja si istresao da prebaciš na nekog drugog i da kažeš da takva je Dalila ovakva i onakva. Ne, Dalila je tebe ispoštovala apsolutno u svakom segmentu, tako da takav si ti, dečko. Ti pričaš o sebi, kakav si ti, kako ideš iz kreveta u krevet, koliko si spreman da promijeniš i priča i mišljenja i svega. Naravno. Naravno da od mene više taj čovjek ne zaslužuje apsolutno ni jednu jedinu suzu. To sam rekla i danas kod drveta, kada sam bila... Ja to ni ne želim. Nikada od mene govorio. Više neće doživjeti da ja zaplaćem zbog njega. On je za mene jedna velika, kako da kažem, nula. Jedno veliko ništa i to je to. I znaš kad ti neko se ono, ajde jednom, ajde kao bila greška. Aj drugi put opet kao bila neka, treći put. Ne možeš mi reći da je bila apsolutno nikakva greška, niti se naravno o tome priča. Tako da ovaj, ne interesuje me. Onako sinoć kad se sve to izdešavalo, bila sam, da kažem, u nekom blagom šoku. Ovaj, posle sam čula da je u pitanju 2000 dinara, onda sam bila u još većem šoku. 2000 dobili za ples. Da, ovaj, za ples jeste, Poljubce da. Poljubce smo gratis priuštili. Ovaj, a onda, onda treća situacija gdje uzima onako jorgan kao kuja neka ona. Znaš one, one kuje? U tjeranju one, sam, i ja odlazi sam ovako, mačak. Ka, baš kao u tjeranju kuja. Znaš kao, idem tu kao u četvrt, kao u gornju da vidim šta se kao deša. Dno dna. Znači nema više komentara, apsolutno. I onda samo kažeš, Bože, je li moguće?
da si pomislila, da si pomislila da čovjek na našoj... kao što je on može da promijeni nešto kod sebe i da bude kao neko i nešto. Nema promjena, on ne može biti niko i ništa, on je, još samo hladimo, on je top za reality, on će još dugo da gura kroz ovaj reality i da tako ide od kreveta do kreveta. Ovaj, ja mislim da je on jednostavno neko ko je neprevaziđen i svaka mu čast na tome, a što se tiče isključivo mog flertovanja i mog muvanja, to apsolutno ne postoji, niti će postojati, niti mene ko u ovoj kući interesuje na taj način, jer itekako da me interesuje, ja bi se itekako i potrudila oko toga i osvojila onog oko koga bi se u tom trenutku potrudila. Tako da meni ništa ne fali, imam sve zube u glavi, imam normalno lice, normalno tijelo, niti sam, ne znam nija kakva karakondžula da bi neko mene izbjegavao ili bilo šta. Čekajte, ne, Milane, apsolutno me niko ne interesuje u kući. A ako budem pokazala interesovanje prema nekom muškarcu, ja ću to ustati ovdje transparentno reći, jer ja sam rekla transparentno kada sam, kako kažu, bila udata, a da ne kažem sada kada sam slobodna kao ptica na grani. Tako da ovaj, toliko o meni. A o mojim tumačenjima pogleda, smijanja, sprdnje i ne znam nija šta, neka pričaju, uvijek su gori za boljima lajali, tako da, Milane, da im puštam i sada da se bave ovaj i dalje likom Dalile i djelima mojim. Milane, izvolite. Ja ovaj, ja i mislim da su ljudi, moji postupci, moja djela vrlo transparentna. Ali i tekako se i priča i nagađa i gleda svaki korak i tumači, pa se čak i izmisli ko sa Anđelom Đuričić. Mnoge stvari se čak i nametnu koje nisu istinite. Pored svih... Zaista, samo da kažem, izvinjavam se što te prekidam, ne planiram više da se prepucavam s ovim momkom, apsolutno. Vidiš da ne možeš ni dobiti. Ja sam ovaj, samo željela da kažem da jednostavno rasprava više sa Filipom mene zanima, jer ja u toj raspravi uvijek izvučem deblji kraj što se tiče, znate kako završe naše rasprave, ne interesuje me. Tako bi isto njega zamolila da me ne uzima usta, da me ne komentariše po čoškovima. Apsolutno, kao što njemu ljudi prenesu, da li tačno ili netačno, isto tako treba da bude svjestan da onaj koji dođe tebi da prenese nešto, budi siguran da je prenio i meni. I to tako ide. Tako da ovaj... Neka vodi računa šta priča ovaj, s kim i o kome priča i na koji način priča, jer ja zaista ne pričam o njemu. Ono sve što imam da kažem, kažem u trenutku, kao što sam i sinoć rekla da je mene, za mene to bilo šokantno, odvratno, fuj, izgledalo mi je prejeftino. A dobro, nije pitanje vezano za mene i Sanju. Ajde sad da ne vraćamo se ponovo. Da. Ti si to mogu da zaključiš na podeli budžeta. M na podeli budžeta, M Stefane. Naš koja je bila evo situacija? Da, ali naš koja je bila situacija? Ja sam jučer, mislim da je to bilo, danas je srijeda, utorak, je li to jučer bilo? Ne, to je bilo pre... Da li... Nešto je bila neka pauza, neke reklame, nešto. I Marko, ti si bio. Ja sam ležao tu di sjedite ti i Lux. I ona je nešto ona dobacila. I ostali ste uglavnom ti i Anđelo na čelu stola. Ona je sjela ovdje, Irma je sjedila preko puta nje. I onda je ona nešto dodala Anđelu i ti si sjeo pored mene. Mi smo se počeli ja i ti smijati na to. Da, rekla je, nešto je Dalila rekla meni kao nemoj... Za Anđelu u stvari i onda, rekla pazi preko ovo, mene, nemoj i točno da ovako, trofa, onda si ti došao ovdje, krenuo si u priču i rekao si, aj, znaš kako je to zvučalo, ko domino dama, ko da bi mu štiklom stala na testi se ne znam šta. Ona se počela smijati i onda Anđelo onako, malo vidim da je dečko u nekom bunilu bio, onako gleda, nije mu ništa jasno i ona govori na to kao dobrog dečka, lošeg, znaš, one njene fore i ja jedino to što sam vidio. Ovo ostalo, to što ja su ja mi rekli par evo, ljudi. Sve ide tako, što se ti baviš mojim forama? Sve ide tako. Evo, sve ide mi se sviđa, Anđelo Ranković, i da želim nešto. Što se ti baviš time? Ja se prva stvar ne bavim time. A nemoj time. Da se baviš time, okay. Ne zanima te. Ti trebaš da kažeš, Milane, mene ne interesuje s kim će ova gadura i sve onako one epitete kako znaš da mi zalijepiš. Ne zanima me. I sjedneš tamo. Da se ja bavim tobom. Evo, ne bavim se. Evo, toliko. Dobro, meni su sinoć ljudi prilazili, gledali moje reakcije, podigni glavu, ovo ono. Ja sam rekla, neće više niko vidjeti suze kod mene. Ne baviš se, ja i Ana slažemo stvari, ti dobacuješ dežurne, ovo šta ono, sam ja pričaš sa strane. Okay, šta sam dobacila? Nisi ništa. Šta sam nisi dobacila? Kreveta. Kad je Ana, Ana ja slagali, šta nosili sam dobacila? Stvar. Viki, jesi ti sjela pored njena krevet? Jel pričala ta dežurna radnica, ne znam šta? Ne. Dobro, nisi ti čula, možda Ana i ja sam. Evo, djevojka je rekla, nisam dobacila. Viki, jesi ti sjela pored na krevet s njom, jel komentirala to ja spomenula Anu. A ti bi volio, uopšte nije bilo dobačeno, ništa za tebe. Ja od dana, Filipe, da ti kažem, otkako sam izašla na ova vrata, ne možeš, i vratila se posle onog incidenta, nikada o tebi ništa nisam ni lajala, ni pričala, niti ti se obratila. Ono kad si bila polivena prljavom vodom, pa si ovdje gori, izgoriću.
Pa na 20 litara vode ide kap do mesta. Onda je Marijana Zonjić zapalila Marka i Viki. Evo, a ne znam čemu tvoj je prilazak posle meni da ti kao, ej, sa mnom pričaš, za mene je to još bolesnije. Ma teatrala, ona rezanje s onim šatrom, staklom, nemaš jednu crticu i one bolesti. Zatvor, ovo ono, a gađalo me tu tanjirima, ja te zalio prljavom vodom. Ne, dobro, o tome ćemo napolju da pričamo, o tim nekim drugim stvarima. Ma nećemo, vjeruj mi. Vjeruj da hoćemo. Vjeruj da hoćemo, a ja kažem ti, mogu najnormalnije. Ja se ne bavim više tobom. Drago mi je. Da, drago ti je. A ti, kada mene pljuješ, evo sad ću odgovoriti, stvarno neću. Evo neću, neću spomenuti. Ugaonim garniturama. Evo, okej, neću te spomenuti. Vjeruj mi da svaka tvoja reč dođe do mene. Kao što moje dođu do tebe, tako isto dođu tvoje do mene. Nemoj to da zaboraviš nikada. Kao što ti vidiš da ja radim neke stvari, tako ja iz svoje perspektive vidim kakve ti stvari radiš. Evo, i da ti je pričao svaki put, posle, ne znam, odeš sa djevojkom, završiš, dođeš na radio, kažeš mi se družimo. Vidi, ne ponižavaš ti, ne ponižavaš ti sebe, ti poniziš tu nju. Razumeš? Ali mene to ne interesuje. Ja ne ulazim više jer ti si mene mogao da povrediš prvi put i drugi put. Ne možeš, hoću da završim. A hoćeš da razgovaraš sa mnom, treći put me ne možeš povrediti. Ti hoćeš konverzaciju sa mnom, a ja ne želim. Ne, ja ne želim konverzaciju s tobom, ja tebi želim da kažem da ti sa mnom ne možeš više imati sukob jer ga isključivo ne želim ja, a pretpostavljam da ga ne želiš ni ti. Vidiš da eskiviram. Prema tome, želim da te zamolim da nema potrebe da me više vređaš, nazivaš me gadurama. Da ja ustaješ ovdje da pričaš. Ja te uvrijediti prvi napast. Ne, ti si mene i tekako vrijeđao i sinoć ovdje, ono tvoje indirektno kad kažeš ja sam bio ovdje samo sa kurvetinama, ja ovdje nisam imao ovo. To je vrijeđanje, znaš. Ja nisam ovdje nikad ustala i rekla ja sam ovdje bila sa klošarima, pa istakla evo, ne znam nije nekom reći. Drugom. Evo mogu ti nešto reći. Jebi ga, malo evo, trebaš da razmišljaš evo, o čemu pričaš. Samo bi me trebalo poslušati. A kad pričaš o svojim izborima, pričaš i o sebi, okay. Ne zaboravim evo, to. Evo poslušaj me samo dva minuta, osvrnut ću ti se na par stvari, samo budi toliko parlamentarna, ja sam parlamentarna i kolegijalna da me poslušaš. Sve mi je ravno do Kosova. Evo da ti nešto kažem. Evo okej, tebi je ravno i drago mi da to kažeš. Jel ja kad sam to rekao, bilo je nebulozno. Ne, meni je ravno do Kosova što se tiče da se s tobom sad dramim ovdje, pravim neke drame. Meni isto. Jer meni bude posle najteže. Ali opet ne možeš izdržati. Ali ne možeš da kad pričamo. Ne možeš tako da razgovaraš sa mnom. Ja sam ta koja izvuče najdeblji kraj posle naših rasprava. Okej, mogu da kažem. Nisi ti, ti sjedneš, posle toga jedeš. Okej. Razumeš? Joj, daj, ti posle toga plešeš, pjevaš, ja budem po 3-4 dana u ludilu, zašto sam naveden u to. Evo, završi. Ovako, da ti se ogradim što se tiče nekih stvari. Prvenstveno, ja sam i u samom svom izlaganju rekao da ne bi imao problem, da bi mi bilo drago da je s bilo kim stupi u odnos, da ne bi imao ništa protiv. Nisam... Bilo. Ma daj Milane, on je mene uvijek gurao u druge odnose. Kad god bi završio sa mnom, kao znam ja da ćeš ti, na primjer lupam sad, vratit se tamo negdje, znam ja da bi ti ovdje sa mnogima, evo, da ti kao upala. Znaš... Ja joj dozvolim, ona a ne, ne možeš da mi pričaš neke stvari koje nisu ispravne. Ona, evo, da, pusti Filip me da Star bi najviše volio kad bi mene vidio u nekom drugom odnosu. U kojem? Bilo Stim. Kojem. I za Dejanu? Bilo kojem odnosu. Ma ne računam, ne pričam za Dejana uopšte. Pričam ti, znači, za bilo koji odnos ovdje, bilo kojeg muškarca. Ne može, to ne postoji. Da bi znala, postoji. Mora da čuje ono što ću ja reći, a ne dozvoljavam evo, mi dozvoljavam konstantno. Ti, eto, hvala, nadam se da nećeš odmah upasti. Neću, ako budeš što se pričao, tiče, što se tiče ovoga, rekao sam na samom početku, da, smatram da je to tako, kao što su mi ljudi rekli, kao što sam i ja čuo i kao što dovoljno dobro i ona mene poznaje i ja nju. Da... Karić kaže da mu je tako izgledalo za novinak, da, da znamo, za budžet. Da u momentima znamo... Filip, to peckanje, bacanje nekih korica, ovo ono, flertovanje, pa dobro što? I onda ljudi su, kažem ti, nisam ja došao na zaključak, ja to vidio, pa došao sam sa sobom, pišao iza poštanskog, pa se sjetio toga, pa ja ću njoj nešto nametnuti, izmisliti ili nešto. Ne, ljudi su u komunikaciji sa mnom, da li Zola, da li Marko, da li par ljudi još u kući da ih ne pominjem, ajde sad da ne pominjem svih, došli pa rekli, ej, vide ovo ili vide ono, ja to prokomentiram, znaš kako, kao da mi kažu za Sandija. Ne dajem neki specijalan značaj tome, nisam uopće ljubomoran, nije mi uopće krivo. Kad me pitalo drvo, prokomentirao sam, sad kad sam dobio pitanje, rekao sam svoje mišljenje iza kojeg stojim.
I mislim da je to tako. Možda sam u krivu, možda nisam. Želim ti svu sreću, da li sama, da li s nekim drugim. Ja, prvi, čak i ako uvrijediš ti mene ili nešto, ni tad se nisam osvrnuo. Vjeruj mi, neću ti dozvoliti da ulazim u neke određene svađe s tobom. Bolilo me najviše kad kažeš da sam folirant ili da sam bio iskoristi. Onda da ne bi narod mislio da sam folirant kao dobri dečac, ja mogu i poluditi, vrijeđati, reći svašta. Velika je razlika, da, ima djevojaka s kojima... Stvarno sam trebao biti ili nisam trebao biti. Dobro, imaš nju, vremena. Smatram da je sramota mene, ali mene isto sramota što sam bio s njom u odnosu. Sramota me, ne mogu ti opisati kako gledam na taj odnos, ko vjerojatno i ona. Sramota me njezinog izlaganja, stasa, glasa, oblačenja, načina govora, načina komunikacije, plesa, svega. Jednostavno me, nije to. Znaš, kad evo iza mine stoji mnogo i za tebe stoji mnogo ljubavnih odnosa, mnogo svega, mnogo priča o prošlosti, što si ti pričao, ima, što su drugi. Stičica, moj i tvoj odnos je bio odvratan, ali ja se tebe ne sramim što sam bio s tobom u vezi. Ti si urbana, ti imaš svoje neke buhe i mušce i nisi normalna. Ali ja s tebe ne sramim, ti si, ona je i urbana, naš, ne vidiš, ovo sad nije opet pljuvanje po meni. Uvlači ti. A dobro, ali ja kajem iskreno. A znaš zašto ovo radi? On ovo radi da bi mene ogadio drugima. On ne misli ovo o meni. Naravno, on ne misli ovo o meni što sada priča. Ja nju da ogadim drugima, a nju niko ne zanima. On mene želi da ogadi drugim ljudima tako što će on kao... Neko ko je bivši, pričati loše stvari. A što oblačenje? Šta ti smeta? O šta smeta, molim? Pa šta ti smeta oblačenju? Vidiš ti, žena koja kaže, ne zanima me niko, ne, to nije istina, kaže, želi me ogadi drugima da ne uđem s drugima u kontakt. A jel samo mora značiti ljubavni odnos? Ti kroz prijateljske stvari želiš mene da predstaviš loše. A evo recimo kako ja želim ogadit. Evo trenutno sad ulazim u pušionu kad sam završio i Markom i kaže, vjeruj mi, neke stvari nisu istine. Ja mu kažem, Marko, kunem ti se, ti bi bio moj najbolji prijatelj. Ti bi mene zadužio za života, kad bi bilo šta imao ili bio u odnosu s tom ženom. Ja sam njemu to dva puta rekao. To je ta kurvanska priča, znaš. To je kurvanska priča, kad si ti spreman da svom drugu, nije ni čudo što zastupa neke druge stavove, da svom drugu pošalješ ili ponudiš djevojku koju si ti voli. Danas gledala Anđela. Ja sam svom drugu rekao da je normalan, razumiješ? Pa naravno, zato što si ti u tom trenutku bio ispravan. Razumiješ? Okay. Ti guraš djevojku za koju kažeš da si je volio. Ko Boga, kako je već predstavljao ovdje ljubav i ne znam nije šta. Nudiš je svom najboljem prijatelju. Marko, Marko, Milane. Ovo je toliko jeftino. Evo, ali ovako, kome, da li nekome? Ali vidi, ući ćemo u raspravu ako nastavimo ovako. Nećemo, normalno. Hoćemo, ja vjeruj mi. Sasušu, dovešu ti opet do tvog znoja i tvoje faze pucanja. Znaš da to mogu. Znaš da mogu kad god te krenem demantovati u tvojim lažima. Ja ne želim imati posla s tobom. Ja te molim sad ponovo pred svim ovim ljudima. Mogu ja sad reći kad si ti rekla? Da prestaneš da pričaš loše stvari o meni. Ako ne postoji ništa dobro, ustaniš i kažeš, ja ovu ženu ne bi više komentarisao. Da ti pričaš kako se ja oblačim, kako ja izgledam, šta nosim, s kim pričam, s kim ne pričam. Imam pravo da kažem da me sramota što sam bio s tobom. Ne, prestani da se baviš jednostavno mojim likom. Da li, care, šta smeta njeno oblačenje, ajde čujemo. Ne, evo želim reći ovo što sam prokomentirao za Marka, pa sam dozvolio njoj, pa ću ja sad uzvratit njoj. Razumiješ, da poklopim ja njeno mišljenje ovo. Ovaj momak je momak s kojim je ona flertala za slavu, gdje je ispalo sranje. Ovo je momak za kojeg je ona govorila određene riječi s njim u svađi, a sjedila s njim na garnituri dva sata. Zvalio i na početku, emisije, znaš šta si rekao? Upravo ti, Milane. Ne mogu se sad. Pa za nju i Osmakčića nešto za razgovor. I onda naravno, podržavaju se sad. I onda momak, naravno, da se opravda Zađe meni, ja kažem, ja ne bi njemu rekao, odvratna ovakva, onakva, ja njemu kažem, ti bi moj najbolji prijatelj bio kad bi imao nešto, tako da imaš, samo sam, ne želim joj stajat na putu, zato kažem... A ti meni ne možeš da stojiš na putu ako ja nešto želim, ko si ti? Pa ali možda ja momak sutra da želim sa Markom da budem, ja bi radila na tome da budem. Ali možda momak bi ne bi zarad odbijena, mene, ja mu dajem... Ili ne bi bila, a ko si ti da njemu, zašto kod njega boli ovo, što ćeš ti da mu kažeš? Nije tako a dobro. Do jučer si govorila da sam u idol, da samo mene, alo, da onda... Ja ti pričam, kad neko nešto želi, ne može da mu stoji na putu Filip Car. Okej. Okay. Razumeš? Baš zato mu, ne Filip Car. Marku, dobro, niko. Ali zato, baš zato, kad on pita, samo sekundu, Viki, Anđela, molim te, pričao, baš zato, Filip Car, da ne bi bilo kome stajao na putu ili bio prepreka, kad ga neko pita, Filip Car mu da zeleno svjetlo i odriješene ruke i kaže, izvini, ti bi, kad bi nešto napravio po pitanju te osobe, bio moj najbolji prijatelj. A ja nisam jadna kao ti, razumiješ?
Ja nisam klošarka kao ti. Ti moje privodiš bivše djevojke po krevetima. Ja nisam... Ližeš se s kojom god imam kontakt. Da, bivša djevojka je bila moja drugarica prije nego što je tebe poznavala i... Ja ju ti oposvađam. Dobro, sad je s Marijanom, ja je gore, ali nije ona... Ili car bi najviše volio u kući da meni svi okrenu leđa. Naprotiv. Razumeš? I da onda to on ima u šatru. Ma ne, da on meni ima u šatru. Ne može on mene više nikad imati u šatru. Ne, da ti kao prilazi to. Naprotiv. Apsolutno ništa više. Milane, jel se sjećaš Frke Đedoviću? Kad smo ja i Dejan igrali kockice jedan protiv drugi. Da, da, Lili, u ovoj kući svi okrenu leđa i da se sa Dalilom niko ne druži. Šta će on imati od toga? Šta će imati? Da, u svakoj, sa svakim kontradiktorna. Onda će imati, znaš, ovako u tandemu napada. Ja ne smijem igrati protiv Dejana kockice. Jer vidite da Filip car ustane da priča, ili ima raspravu sa mnom, ili ja imam sa nekim drugim raspravu, on je tu da bude drveni advokat. Razumeš? U čemu? Ja nisam tu da budem drveni advokat kad on ima neke rasprave. Dečko, povuci se, znači ne zanima te. Da li Dalila laže? Jel se nisam povukao? Da li je Dalila bila ispravna u nekom prijateljstvu? Nije. Da li je Dalila bila ispravna u ljubavnim odnosima nekim tamo? To tebe ne treba da interesuje. Ti isključivo trebaš da pričaš o našem odnosu, ako već o tome pričamo i ako ima više potrebe. Mislim da ova djevojka dobiva pitanja za mene, ko je kakva i lažna i ovako je onako. Ti se vodi pitanjima, ova žena se nikad nije vodila pitanjima. Ti si taj koji se vodiš pitanjima, ja se ne vodim. Meni sutra da dođe pitanje da kažu, Nenad Aleksić je, ima crnu kosu, šta ti misliš o tome? Ako ja smatram da njegova kosa nije crna, ja ću reći, ne zanima me šta vi misliš. A kad ti kaže gledaoc, postaj pitanje, reci šta ste pričali ti i Filip ispod pokrivača, onda mu odgovaraš, onda se vodiš onim što je pitano. A nećeš se zaista vraćati na to šta je bilo između tebe i mene. A nećeš, ali u svemu si kontradiktorna. Pričamo o sadašnjim situacijama, u prošlost se ne vraćam. Nema potrebe. Ovako, rekao sam svoje mišljenje, što se tiče sada zna cijela kuća i ona. Je, on je otišao Marku, mi pričali, o čemu smo pričali u pušioni uopšte, Viki? Zašto sam ja gledao na tebe tako, zašto ti na mene da. Tako, i on je otišao Marku da kaže da Marko ima zeleno svjetlo ako bude želio nešto. Ja sam, ja ušao u pušionu, ti se meni obratio. Ja sam se obratio prvi. Pritom je dečko zauzet, ima djevojku. Dalila, samo malo ljudi, možemo se vratimo na Dalilu i Anđela? Da, da, ali dečko se... Dalila, ja sam mu prije rekao da ne bi on posunio nešto. Ja sam prije rekao. Ovdje ima ljudi koji također misle isto ko gledao. Evo, samo malo, Dalila, samo da znaš. Zato što je to Milan spomenuo. Samo da znaš, dečko, ulazim u pušionu i obraća se meni. I ja mu kažem, ej, jel me čuješ? Jel me čuješ? I dečko se meni prvi obrati da se ne bi pobunila. Ja mu kažem, Marko, majke mi, odrešene ruk, ti bi mi najbolji prijatelj bio da mi skineš tu bijedu svoju. Ti si bijeda najveća. Nemoj me vređati, ja te molim. Okay. Možemo da se vratimo na Anđela, ne na Marka Osmančića. Biće pitanje za Osmančića. Koliko je prljav, gadan i odvratan. Okay. Zadrži ga za tim zubima. Okay. Filipe, možemo čujemo druge ljude? Da, možemo. Milane, ja sam završio. Mesore. A evo, pošto ona misli da ja nešto komentiram, evo, ja vam kažem sada i obraćam se gledaocima i zadrugarima. Ne želim više sa nikim. Jedno ni slovo, jednu rečenicu. Kod njega se kaže ni sa kim, ajde, okej. Okay. Gdje kaže se, kod vas ja proverio. Da. Evo, ona me ispravlja. Ne želim jednostavno da bilo kakvu priču po pitanju Dalile, neka ona komentira, di ja, šta ja, kako ja. Ma ja te ne komentar... Jel može neko ovom čovjeku da kaže da ja njega ne komentarim? Bilo za Alex pitanje, za krevet, za ovo, za ono, s ovim, s onim. Da. Ona u šoku nije, ja i Ana slažemo stvari. Evo vratite klip kad ja i Ana slažemo stvari. Ona s kreveta, ha, dežurstvo krenulo, dežurna na terenu, ovo ono. Ja ju čujem, ja vidim šta ona radi. Ajde da čujemo prvo stari Anđela. Ali nemam problem, hoću reći, rekao sam Anđelo, mi kod rekao sam i ovdje. Možeš ti Anđela da ustaneš? Ti imaj problem, naravno, drugi ljudi što meni rekli, nisam Filipe, ja izmislio. Filipe, ali ajde da se vratimo ljudi sada na Anđela. Evo, koji evo, uvijek postoje drugi ljudi? Evo, rekao sam pitanje Zola, je bilo Đedović, Anđela. Pitanje je bilo kod je to rekao. Kad je bila podjela budžeta, da je meni djelovalo da ste vas dvoje na neki način indirektno možda flertoval, što bi ti mogla to potvrditi ili negirati. Maš pravo da kažeš što hoćeš. Dobro, Irma. Okej, ajde ću manjšta. Rekao je Đedović direktno, naš kako je zvučalo, koda si štiklo.